Nikto nisam ušao zarad kad sam i zadnji put pucalo ono. Moliko za streama, garant on igra i Clash of neke profesionalca. Imam ja. Retoplic. Liga legendi. Što je ovo? E, hajde. Ninja. Šta je Detroit Become Human? To je igrica. Dobra. Šta se dešava vam koji fazao? Ma ti, Sandroid koji radi za policiju i ide spašava ljudi. Fora je budućnost, svi imajte androide, kućnije prijatelje, pomoćite, šta biste, bla bla. I jebi ga ti. Šta je first person? Ne znam, da li, mislim deset. Ali ideš ti i pregovaraš ljudima u kriznim situacijama, tipa onaj demo verzija što je bila je Android htio ubiti djevojčicu s kojom je odrastao. On je bio ono kućni Android, htio je ubiti na krov zgrade, baci se sa njom i ti ideš i pregovaraš sa njim. Ali ono moraš i straž, skontaš njihovu sobu, ono skontati šta, kako, kakvi se odnos. I onda ono sve decision making, ono zaziš šta odgovoriš, kako odgovoriš, pitanja postavljaš. Da. Jel te ne ubijedi već? Pa ima više ono završetaka, možeš ti pogin zajedno s androidom, spazi vojčicom, zaletiš se, odgurni vojčicu, skočiš sa njim sa zgrade, ima da je spasiš oboje, ima tako da pogine i ti vojčice. Što da pogineš i ti? Svi ti izginu. Niko nek ne brane. Tu ima sigurno. Tužna priča. Jes, jes malo. Aj, ovi udiri heroj. Nije valjda. Ja šta, fuj. Uvi tebe je blue. Le bla. Sto ko tebe nešće? Može čurlija ova. Ma hajde, stav se, napušti to. Šalim se. No, znam, ne mogu ja na to. Majke. Da, ne mogu, previše me tipki. Mislim, nije mi previše, ali zaboravit ću. To pričat ćeš u prazni. Šta je ono bilo? Šta ste vi koristili prije ovoga? Kad sam kad pričaš, onda se čuje. To i sad koristiš. Samo moraš sensitivity podesti. Gdje je to odavljeno? A joj piko jaslo? Ima brala sensitivity. Automatically determine input sensitivity. Treba mi sljužiti, nam je stručno, evo. Da. Gdje ga trebam staviti? Pa jebi ga, što više ulije vode taj slider, više kupi stvari. Aj pričaj, ja mislim da se pojavi iza bar, onaj da vidiš. Jel sad jače ili slabije? Isto ćeš ti pričat, samo sad se ne čuju djeca. Da. Jel se ne čuju?
Odor, ne čuje se, daj sad će, pa na mrak otiče. Sve se tiči, čuje, stari, stoji mikrofon upaljen, kod daš ono zeleno. Čuje se tiči. Na meni, ja sam da se vola na top. Rika. Ma, automatik, bo otiče sad je čudlja kući, bo. Bijekač. Vidio sam, sad ima popust za VN. Ništa, popusti su laž. Jesu laž. Opet ti moraš za banke, a te će kurnicu, ajmo. Da, da, bukvalno. Koliko 25% je na popuste, jer ako jesi ispucao svakaj čast. A isto moraš gurnuti, kupit ćeš sad mister i dobit ćeš popi, champion shard i ide. Uzmi roknice. Isto. Jesu li tuga? A sad bila je neke ove kutice, našto, 4 puta, našto. 4 puta, nešto, legacy, nemam pojma, sad da li je šansa, ili šta je bilo, ne trebao sam pogledat nekako kako otvara to. 4 skina dobiješ. Ej. Šalim se, pa neći 4 skina dobiješ. Pa bila je neka skuplja kutica, pošto nam je zanada neka zebancija. Imaš onaj, čenac pa vidim. Što Jin ima ovaj teleport? Gledao krebu, ja se. Jel to radi? Ima tamo se eksepto, što mi je to? Ne, ne treba. O, joj, gled, brata, skina. Godir, jel? Ma ti, bolj. Dobar je heroj. Samo dođe s cinč buraz i polomit noge. O, dobro. Dođu jutri polomit noge, šta je? Ma sad polomit noge buraz. Moraš ubit lika na drugom levelu ili ništa. Backstreet. Što to je, sam širite. Ajde, vidiš. Mogu bi cudi radman za led poraz. Opeklo je. Opeklo je opet. Mogu ja umrijet, stari. Ne valja Shaxova, no, izvim. Opet me zajeba. Šta je hero, ima shield. Ima shield iz 100% krita. Jeb ga, ja se baš jak arruja. Poslije finisa ništa noći. Šta kam ubi 10 puta, jel? Pa nemoj, da te ubije. Pobrin se. Vi nema, ne, ahiju heruje. Heruje. Heru nema, ne. Ima da ima najveći range od moku urad. Jel tuklo sinuć na kastele, kažem tuklo kada sarijet ispijem. Druže, udaralo je.
dobro. Pa ono, pa možda moto fast. Pa da, to je navodno danas trebalo početi, to sinu iš drijekalo, stari. Pa možda samo ono, probalo. Noš kako je drijekalo. Drijekalo, nemam pojma, nisam to. Toliko brzo da izađu auto pa. Šta da se da. Oj, joj, gledaj mi kranja tu na midu kuras. Ma ništa. Easy game. Nije. Streamam, čak. Radim. Koliko nas ljudi gleda? Obojite. Svih dva. Najgluplji je VQ u istoriji. VQ. Ali kup nešto ljuplji. Ima 19 gripa, a ja 47. Ti imaš 20. Što i tebe jede, dobro. Dobro ne, nisam imao teleport, ubio me napoče. Kad će... Aha, učinu se da šum. Nije ono, spuno su baze, a ja moram ići peške. Traj, brate. Neću lijek skon, doći LeBlanc od čega fantaž. Ja pa... Znam čega udjeti. Nisam LeBlanc. Ako je pamet šošta u baz, ne udjera na mid. Ne! Samo će kriti. Tu, 1-5, nešta. Ovako nije odavno počeo game. Večera se nešto sprema. Evo nevolji. U, ne. Daj, vele će ovo poslušiti. Ona je, da se tako izrazim, posirana. Ma ne ovaj heroj ne radi. Ma radi, igram sam je težak. Još lik, ne mogu reći da ne zna, ali... Mogu reći. Ma ne zna, ne zna. Ne zna, da bura. Pa je svi upoukane, baci Q i onda kao stoji stoji malo i kao, e sad će ja vrne tebe baci. Ništa. Ne udira u...
Samo da ne ovoga, da nema shielda. Tvoj tripl. Šta će da odozije? To odozije tabija. Ha! Range quit. Je li bila neka limonada na video? Ma šta sam ljubio fin? Ona taksi. Zloć je dovoljno što je tu, ne, šta? I glape je stari budala što ne igra. Šta? Kodira? Sad je dosta lakše igrat nego prije. Ima majke. Nedovoljno brži od života. Evo Yasuo. A ne možda, meni ste gledali. Pa što nam ih može? Pa ono, mora provat, možda ne znaš. This is a side. Kony for a star, yo. Red bot now. GG. Obično tali blank treba biti za nama kontaš. I to odnosno ovog šake. Ne znam šta je bilo, ali... Igrica Boraz izgubila je budika. Viš da se Rito pokvari. Da. Zato je uzvičnik onaj. Ne smiješ pobjeđivati kontaš. Sjepala, s igrica dobijaš normalne ljude. A joj lik me zaulta, bolan. Zaultam sinjku i zaulta i mene. Ma to je ovaj škola pobjeću bilo na priče. Joj lik me smajte. Neee. Thank you.
Viš ovaj samo pa farma je, samo farma ljudi. Nigdje nikog stani, oči su svi gledaj. No ne, to je bad. Pa bad je da pisaju se. Ma šak, ti imali kao duše, jel? Duše, da. Mogu godit. Dobro pa. A nije na flešacu na me. Na flešacu. Na flešacu. Ja se možda jebam. Ode, ode kada onaj, kada. Molim. Kako misliš učak nije bitno? Sve uzimu. Repala ja, kela ja. Još mi ljudi prijavu. Evo, brate, gdje je farma? Što ne predaje on? Da, no, što uvijek su. Nisi ni kucao. Ko sam? Pa vidim, brate. Pa ne vidi se to. Vidiš kada odbio gola. Da, vidiš. Eto se gledaju glavu. Metkom za zeda. Šta ću tu pazio? Prada. Aju. To neka šplotnja. Šta za ulta, znači nisi ubio. Jesam.
na ovog karte. Dosta za nas. Vi neće klupom pušat, to ću. Ovo drga samo jednom buradom skine. Mrziš svog heroja. Čega neš mrziš? U formu. Ma evo, ovdje sam da završim, buraz. Digam da gledam, gubimo 20 minuta, kumorona. Guardian. Tu, sad nekdo čukne. Šta se i radi? Bit ćeš sljedeći game, moraš da se radi. Tu dođe Zoji. Možda nešto bi spremio radi da te proti njega kupio Guardian. Čekaj, i bot će game. Još ga nisi ni prok. 91 point nešto? Kože, ovaj solo duo nisam uopšte ni igrao. Sam gold 4. Šta? Gold 4. Ma da. Ja vidim šta se dešava bi. Ma ja ispo, kako dici ušao? He! Ušlo ga! Daj flexa za ovčaj. Ne, ba nije, ne ide on, ide u šamroka, mislim. On me rekao za 45 minuta će igrao. Sad sam bio sa njim. Umoj. Evo, pozvođu, on mislim da neće. Sad sam bio sa njim. Evo, pozvođu, on mislim da Sam da ne. Ne, što je spržilo, sad ćete
Ja ti pošaljem ovaj link i ti pustiš... Ti pustiš... U minus... Jebno, 14... Sam da ne ovoga, da ne jaš... 14.50. Shield. Čutno ovdje, 14.50. Minus 14.50 imaš ovdje. Tad sam ubio i tad ispršao. Jebga, sad je to već minus 15. Jedna... Nađi 8.43 kad je u game. Pomjera se stalno vrijeme kako traje stream. To je heroj. O, još se žabac spaje do vas duhu. Tu. Tad je otišao. Što ne možemo kupiti? Gledaj, imamo supporte, ne može naći. Gledaj glave, buk. Vrat, povratio. Kako je go? Šta kažeš? Ma nije to. Jako nije onda ništa. S kim pričaš? Drža streamer, moram nešto pričat svakako. Sa mojim bude, ne pričam s tobom. Mi smo danas odradili. Opa, dva ključića, fali još jedan. Dobio, skoro skin neki Red Baron Corki. 190 da ga napraviš, 115 da ga disenčateš, ili tako nešto? No ništa. Red Baron, jel? Ma hromova. Na top. Aj. Očekaj u Tesla da bane. Banu. A io quanto sono grezzo la tua ansia. Tra me chi da borghi anche tu a level. Žabljak. Čo da mi ne igra, ne znam šta je reći. Nije danas dvije bacio, možda. Nešto je, ne znam. Nije u dure nikako. Pomelo ga.
Katarina. So glad that guy gets a pico. Listen. To je tu, tu, kad lik, a jo, kad nisam drugi od Lee Sina supporta, bude i završimo sa flexom i ga bacimo solo i on opet iz Lee Sina supporta. Gdje mi izgubimo? Ja jedan kada je bravo, rekao se pa, ko ne, on, ne, ko ne može biti zadnji gin, da, rekao može. Ovo je davno bio zadnji gin. A šta drugo? A koji drugi? Kako drugačije, no plako. Može bolje od Ovo je loši tim. Ljubio sam ova geka, nisam ga napravio. Če ne čini. Šta će to na krome? Pa nije, nije toliko. Kontam da kaže da pađe. Okay. Aj, pa kao ga dobio napravio. Ja konto dobiš njega, 100% njega je Lucijana. Kad dijela ove projekte i da bi ja sva bura da skoristim. Ne znaš što sam ga napravio, još glupi ispadne. Nije što pravilo, to sam dobiješ. Nije, praviš. Dobiješ šard. Šord, ja polupao sve bura sa sve imao. Razbio sam on bi ono, DJ. Šta će? Pa šta će on da? On sam ga razbio. Dobro, dobar ja sam. On džobo kad njega na heroje neđu nikad igra. Što? Ma ne mogu. Sprob? Ja sam. Nemam pojma. Garam ti da je li nešto radi. Ne vjerujem da je u Realsu, nije još u Realsu. Dajte matchup od prošle godine, ili to prošla godina, nije pretprošla. Na svjetskom prvijenu, sam sto igrala, daj. Ajde počekaj ga. Šta da osraka i džin. Gledaj neki ima Demetra i Razer. Ajoj, Fiora. Iz. A ima li ružnije Fiora? No ima, može uvijek gori, nas. Aj pa nas, a jede on ti šla. Jede on tebe poslije puraz. Ma kak? Kad napravim Dust Blade G. Ne može, ne može. Dust Blade. Dust Blade. Pa tu, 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 ajde mi. Tu je putanja. Si. Tu je uvijek slabiji. Hands up, hands up!
ona men dva put prokale, da li to je? Ja nje napišem level 2 Gang Wars i on ispušao ne. Kako me izbola dva put? Ajoj, heroja. Ne flash. Ajo, krava, beži, bulu. Razvala. Ajde, ubije, stop. Ajde, uzmem trni pa ne treba glibao. Na stola var nije. Evo ti ne treba. Što ti upalio? Eto, si na kaznu. Vis. Eto, gdje je. Gdje si ga vidio? Da nije izgorio, ja bi izgorio. Čim ti urok. Ovo, kato da, ovo. Ili. Može Volku mene iznabijat, ni sa čim. Što ti iznabijimo, a? Iznabijat, dobro. Ništa i udara. Ajo. Mala. Gdje šis? Let's go, baby. Štaš? Heru ništa nima bolje. Long sword ima. Čitavu kupu. I čizmicu. Čizm, ja, ja. Ajde, ne? Ne vidim oko. Ne, ima var bolje. Ajde, bar će ne imat malo. Ne bi ja išao malo triku. Mando se ver que está chuvo. Nije lako, a? Nije la, a? Tu će mene ksin gdje. Ma u kućinu ja mislim dole sad na osnovu trojenu. To će dole kajko da...
Evo, ako je dole na nas, sad ja mogu ovdje. Ovo trebalo, zar ne možda znati. A nisi ga vidio? Ne vidim. A, to je dolazi. Nemoš verovat. Ali nikakve logike. Sada ću donio te lik double. Donio, da. Ne možda u šest. Ja sam se policajan. U kože je znao ovo? On uvijek kože priča, nemam pojma. Aj joj, heroja balan. Koliko je glupo. Ne, Katarina je glupa. Moraš imat ulti to. Čak jer ona nije upala. Ne može. Ne mereš, ne mereš. Ne uzmem crveni pa ću gore. Ne trebaš imat crveni. Ne trebaš, ali ja uzmijem nešto da radim. Aha, aha. Pa hajde pušat će onda uzmijem na ovaj tura. Prvi tura. Ali još ovaj pink od njega. Lagan. A to je dužno. Pusat tura. Ne! Ne, jeste vidjela? Mislim da jeste. Gdje ostane ovdje pa vidjela? Čekaj da odim, uzmem sam. Sotiš? Ja sam. To je brata vama. Aj, joj, zabio sam se uzim. Zabio sam se uzim za kuli. Slice and dice uzim. A nije imao creep, pa daš imao cannon, rekao, aj, s cannonom ću preko zid, ali nije uspio. Zato sam imao... Idemo, joj. Koliko lik me kaže, ovdje imaš pink on taš, ono ga ne bočistio. Vikiša se pobeka. Aj, aj, još te smajtam. Imam Dustblade i BP svoje. Tu, tu. Tu je tu, da. Sad ne se ulazim s topa. Thank you.
Do, iš dobri, ne, iš tu šta? Dušava dobio kila, milina. Ajde, viš da mi da puno jak moc. Иду, она у всех живет. Возле плавы, генка топит, дома что-то. Она его убила, он там идет. Neće. Što neće? Dođe vada će bude. Će na tog biti još naredi bar 20. A je lik je preživio, nisa čin. Kako mi bolo, nisam da neče. Porta dole za sebe. Kontan da te ugla da bi umro. Umro bi, da! Ovo očist. Ali Buraz sve puni ime i puni health. I od jedan put krene drop Buraz. Da, pa niš ne je lišao. Ne, ajde tamo. Kome, falim još.
Verstappen. Ой-ой, жабляч. Evo, Furet je završen, imajte vam stavlja. Ok, dosta za mene. Jeste svi došli tu. Znate mene, ako ikad uspiješ. Kao nešto gana. Što si muto? Moraš rikat sa mnom. Dobro. Yeah.
so much. Cura, my name is Chami. God bless you all. Thank you. Kako ovako šamara heroj, koliko je užasno. Features being bad. Thank you.
ubijete heroj ili tvoj mult, dok je dignuta ubijem. Dosta bogam.